Pa za to ti kažem, ne znam što da sad. Vidite, tvoje vrlo. Bravo, man, bravo, bravo. Bravo, bro. Vadi, sve puno mali. Pusti go tu da aportira lisicu. Bravo, Goš, daj, bravo, mali. Neka, beži odatle, neko je aportira, be. Pa neka je aportira. Daj. Neka ih. Ček, neka aportira, beži odatle. Izađi. Daj to, daj. Bravo, gre. Daj to. Bravo, man. Daj to. Bravo, gre. Daj. Neće go da će go pojede. Neće. Ajde, gre, ajde. Daj to, man, bravo, man, bravo. Daj. Bravo, man. Šta sam ti rekao da će da izađe s vama? Bravo, man. Bravo, mali. Bravo, gre. Bravo, majstore. Bravo, mali. Sigurno sve tamo. To, majstore. Ali svi ćete snimati. Samo pa kako da ne, sad će da vadi. Čekaj malo da se... Bravo, gre. Srce pojedi. Čekaj. Bravo, gre. Evo ih mladi lisičići. Bravo, majstore. Kurčo, daj nam telefon čim moje. Čekaj, držim. Čekaj da ga ja snimim. Bravo, gre, bravo. Budi kjera bravo. Bravo, majstore, bravo, dobar pas. Evo ih mladi. Bravo, majstore. Bravo, Grujo. Dobar pas, bravo. Nije, majka. Evo ga jedno. Daj ih, brate. Lisičići, gledaj. Hoću, brate. Čekaj. Evo drugo. Nima majstor. Ovamo. Jes, za 3. Evo treće. Ja 4 sam vidio, Gorče. 4 sam bio. Evo ga i četvrto. Jedan, preživao. 2. Četiri. Lažem, vi neće laževe. Pa ja šta sam rekao da ima i mladi. Sam vam rekao, čim ona unela zrcetu. Grujo ne, bravo majstore. Bravo Grujo. Bravo majstore. Bravo. Bravo majstore. Bravo Grujo. Dobro, nemoj ti. Dobar pas, bravo majstore. Što ćeš radiš? Čuvaj ih za priplod. Priplod za šo. Gledaj mi beli reptici. Gotovi, znači imaju već. Grčo, ovo telefon će moj, daj da snimim i ja. Evo. Evo ti u džep. Ovdje. Lepo gi čuva, kolegi. Kako kad jedu za ičetinu. Lepo je vidite ga. Ružna. Grujo, delijamo to, a? Bravo majstore. Bravo Grujo. 2 mužjaka. Bravo majstore. 3 mužjaka. 1 devojčica. Ono ne bala. 3 mužjaka i 1 devojčica. Grujo. Dobro, nemoj maleški vidjeti. Ano, nije bitno da je ona gotova. Bravo majstore. Sad bi prošla bi tu rupu i opet bi otišla tamo. Problem bi imali ponovo. Ja. Jer zato sam ja prošao tamo da je pucam. Jes. Odlično. Ti bi tamo i onda ovo više nema traga, znaš, miješa se sve. 3 mužjaka, gledaj. 3, a? 3 mužjaka. Spasili smo jedno 100 zeca. Pozdrav za drugari lovci. Ja? A ja? Brate, Ja na svaki snimak što sam snimio sam rekao pozdrav za drugari lovci. Pametno.